Imaš tri faze. Prva je na pripremnim utakmicama. Tu svi imaju 100% verovanje u sebe, jel? Pričamo o mentalnom sklopu. I da pogrešiš nije problem, prijateljska je, prašta se i tako dalje. Onda imaš drugi deo, grupna faza takmičenja. Ako vidiš da si bolji od protivnika, onda tu je opet isto neka olakšica, znaš da si bolji. I treća je knockout faza gde ili ideš kući, kao što se desilo nama, nažalost, ili ideš dalje. E tu, u tim situacijama, kad si doteran do ćoška, svaki igrač pokaže falinku neku ili kakav mu je mentalni sklop, da li je jak, da li nije. I onda do izražaja dođu neki igrači, jel?